Pozdrav ljudi, dobrodošli u prvu epizodu na ovom kanalu. Danas ćemo da igramo igricu koja se zove Unturned i ona je na Steamu i sasvim je besplatna, tako da možete da skinete i da je igrate. Ja sam tu bio igrao, vidite, napravio sam ovo, ali sad sam bio namjerno umro da bi s vama mogu da krenem iz početka, ali izgleda da ne može da se krene iz početka, tako da ćemo nastaviti odavde. Uzmem samo ja ove moje stvari. Znači, u igrici je ono preživljavanje kao Minecraft. Ako ste igrali Minecraft, a sigurno jeste. Samo što ovdje imate, na primjer, automobile, isto ima luk i strela, ima pištolji, puške, mitraljezi, svašta. Tako, evo vidite, samo vidim, ima i dvogleda, imamo jelo, svašta. Da vidimo samo da se ja namestim. Ovdje ću da raščistim, čekajte. Ovo moram da, u stvari neću to da bacam. Ok, samo da se ja smislim. Ok, znači sad ćemo ovo da uradimo ovako. Bacimo ovo ovdje. Ovo stavimo, šta ti ide, to stavimo tu. Ovo uzmemo i stavimo tu. I ovo pokupimo. Missing space, ok, nema veze. Ovo mi je ovdje sadite. Samo da vidim da li imamo neko seme, izgleda da ne. Imam. Ne znam šta je ovo. Ali evo, ja sam to stavio. I sad ovo koristi za stavite ovako tu i ovo vam poraste. To je baš dobro. A nećemo da ga beremo, još nek stoji tu. Da uzmemo ovo i možemo da krenemo da obilazimo tu ovaj grad. Ovo je, ima onaj crossbow, takže. Kao što vidite, ja nisam nešto mnogo uradio, samo sam napravio to. Ovo sam napravio, dobro, to sam našao, ono tamo, to sam našao. I ovo je power generator, to uključite i ovo vam sija. I ja bih htjela da krenem na drugi sprat, evo stavio sam merdevine. I tu imamo ovo, samo trebam još da započnem drugi sprat. Vrati još uvijek ne znam kako se prave, ali ćemo da saznamo. I tako. Ajmo sad da idemo, nećemo u stvari u kola, da ne trošimo džabe gorivo. Idemo ovuda. Ajmo, pa da, to je ceo grad. Tu imamo i zombije, naravno. Šta, ne znam gdje smo sad ušli. Možda će se kod vas na snimku čuti neko lupanje u igrici, ne znam zbog čega. Ali to, verujte mi, nije do mene, nego, ne znam, tako je jednostavno igrica. Ili je možda do zvuka. U sljedećoj epizodi ću da isključim zvuk u igrici, pa ću da vidim, možda zbog toga. Vidjet ću. Ok, izašli smo ovdje. Trak, to mi ne treba. Ok, to sam malo zaokružio. Tamo smo bili, ovdje nismo bili. Evo ga, zombi. Kad bi mogli da nas ne vidi. Ok, nije nas vidio, to je dobro. Ok, šta je ovo? Uzet ćemo džus, može. To je kao neka Coca-Cola. Što je ovo? Chicken soup. Supa može. Ovo ne može. Čujem zombije. Ok, ajmo, samo da imamo nešto. Ok, mogli bi da popijemo ovo. Paradise supa. I uzet ćemo ovo. Wheat. Ajde samo da popijemo ovdje. Ok. Kako ne možemo? Ok, ne možemo da popijemo. Mogu sad? Ne mogu. Koliko mi ovoga imamo. Ok, bacit ću ovo. Može dok
Jeste, okej. Tu imamo, šta je gore? Okej, ne veze, to je to. To će sve da stoji tu, valjda. Sad će biti isto. Ja nemam nijednu strelu. Vidi ovo. Opa! Bum. Ovaj mali što, ovaj je brz. Okej. Šta smo dobili? Apple juice. Okej. Znači tu smo bili, vidimo ovdje šta ima. Ovo mi baš treba. Ovo kada zombi povredi, ovo možete da se lečite, ovo su vam kao sirupi, vitamini i tako to. Okej, to smo uzeli. Vitamins, okej. Šta je ovo? Isto vitamini. Okej, to je tu. Ovo kad polovimo kosku pa da stavimo. Da stavimo. Milk. Potpuno mleko, zdravo. Sad smo se zarazili kad smo... Moram da se izleći. Okej. Vitamini. Ja, ne mjesto. A i to da popijemo. Tako. Prašine. Okej. Ne veze, ne treba nam. Okej, sad ću ja da se vratim do kuće. Pa da završimo epizodu. To je i onako prva epizoda na ovom kanalu, tako da meni je baš bilo ekstra. Okej, imamo još jedna kola, da iskucamo. Bum. Okej. I da stanemo ovdje i da završimo epizodu. Okej, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali u prvoj epizodi. Ako niste, pišite u komentarima šta nije valjalo, a šta jeste. I ja vas pozdravljam. Pa pa!